Poštovani gledalci, dobro večer. Nalazite se u novogodišnjoj emisiji Skrivene kamere. Sjajan fall smo smislili za večeras. Nalazimo se u jednoj banci. Kamera je sakrivena iza jedne velike slike. Niko je ne vidi, ali o kojem fallu je riječ, to je tek najveća provala. Naime, kao nehajno i slučajno, na podu te banke nalazi se 100 zapadno-njemačkih maraka. Te marke su, naravno, vezane silkom kojim upravlja naš čovjek. Znači, kad žrtva dođe i pokuša da uzme te marke odjednom kao da dobiju noge. Tap, bit će sjajnih provala, bit će toliko šege i šale i jedva čekam da vidim ko je naša prva žrtva. Žrtva skrivene kamere. Odličan fall, izvanredno ste se snašli, ali sada vam otkrijemo tajnu. Vi ste upravo učestvovali u skrivenoj kameri. Pogledajte tamo, iza one slike. Zar je ne vidite, jel je vidite? Nasmiješite se, bila je to skrivena kamera. Grohotom se smijem, grohotom. Izvrsno ste odigrali, odlično ste se snašli. Svaka čast. Bila je to skrivena kamera, pogledajte tamo iza čoška. Odlično, čestitam. Ovakvih stvari treba više na televiziji. Sigurno. Sad nam vratite ovaj 100 maraka. Odlično je bilo, stvarno odlično. Čestitam sve. Kamera, jeli? Odlično, sjajno što se odlično. Hoćete li nam vratiti 100 maraka, molim vas sada. A 100 maraka, ko ćete... Samo... Poštovani gledalci, ponovo ćemo u našoj skrivenoj kameri početi onaj stari fall sa 100 maraka na podu i silkom. Ovog puta za silkom više nije naš Amil, nego Barba Duje, čovjek koga poznajemo iz emisija Dalmatinski susreti kao kapitena čuvene ekipe Umaga u potezanju konopa. A sada fino, lagano da sačekamo nove žrtve i da se dobro nasmijemo. Pratite naš program Skrivena kamera. Nu to kameri. Va, serijska hrunkac. Gdje je kamera? Evo je ovdje. Pozdrav Raja. Kevu moj drug. Odlično, momci, stvarno, dobro ste prokužili. Ne, ovo je skrivena kamera, nalazite se u skrivenoj kameri. Odlično ste, momci, prokužili gdje je kamera, možda nije bila dobra. Ajmo sad malo razgulite, hvala vam velika. Ne, odlično ste provali, ja stvarno izgleda da nismo, dragi gledalci, dobro sakrili, samo da ja ovo još sakrijem. I ja mislim da bi sad, sad nema teorije više da se vidi. To bi bilo... Poštovani gledalci, nalazimo se ponovo u novogodišnjoj skrivenoj kameri. U istoj smo onoj staroj banci, kamera je sakrivena iza velike slike, niko je ne može primijetiti, a smislili smo strašan fazon. Naime, dogovorili smo se sa službenicom Dinkom da svakoj mušteriji kaže da banka više nema para i da je bankrotirala. Da vidimo koje će reakcije mušterija biti, to će biti sigurno jako smiješno. Dinka, je li sve u redu? Super, sad da vidimo kako će biti s prvom žrtvom. Gledate skrivenu kameru, nasmiješite se. Jel mogu ja podići ovaj novac, molim vas? Gospodine, bojim se da to neće moći. Banka je bankrotirala danas. Izvolite vaše čekove. Šta, ne razumijem? Banka je bankrotirala, javili su mi odozgo, banka je bankrotirala. Bankrotirala, ne razumijem kako, šta je bankrotirala? Banka nema para. Kako nema para? Pa to sam ja uložio, to su moje pare. Ne znam, nemamo dinara ni novaca, ničega nema. Hoćete vi, molim vas, zonti Ejuba iz uprave, recite ga zove Misilić iz Republičke. Gospodine Ejub,
vam je jutros uhapšen. Molim? Ejub vam je jutros uhapšen zbog onih kredita za vikendice. Uhapšen. Kredita vikendce. Izvolite čekove. Koje vikendce? Koje vikendce? Pa ne, negdje na moru, ne znam. Vikendce na moru će. Dobro, radite mi poslijepodne, evo. Radimo. Aha, dobro. Samo još danas. Doći ja kasnije poslijepodne. Gospodine, ništa. Banka je bankrotirala. Samo malo, momci, samo malo, momci, žuri na avion, nema vremena, samo malo. Mal džavada. Nema, gospodine Demiđiću, on je na godišnje. Dajem ti one marke, što mi on trebao dati. Pogledaj, tu ima Demiđiću, zapisano. banka je bankrotirala. Šta je radila banka? Bankrotirala, nemamo više dinara. Nisi ja tražio dinara, daj mi ono maraka što ima. Gospodine, nema ni maraka. Joj. Švico, draga, s kim ja posla imam? Od malo vam, od... Izvolite, gospodine Demiđiću. Što si ja? Sjajno, samo momenat. Dinka, bili ste, samo momenat. Dinka, samo momenat. Dinka, bili ste sjajni, moram vam nešto objasniti. Samo momenat. Momenat, samo. Vidite ono tamo u čošku, ono je skrivena kamera. Ovo je sve bila skrivena kamera i šala. Vi ćete dobiti vaš novac, ali vi su se malo našali, bilo je sjajno. Šta je ovo bilo? Skrivena kamera, sjajno, jel? Skrivena pa kamera, daš, malo šale, skrivena kamera. Kamera bila skrivena. Fu. Samo bilo je šala najobičnija. Šta je? Šta me gledat? Sa 100 maraka treba li ti raje? Šta? Fazon sa 100 maraka treba li ti raje? Pa mene ste našli, hvala. Mene ste našli,